dobrodošli u novi klip. U današnjem klipu testirat ćemo ovaj zadnji vatromet koji sam kupio. Isto ima 12 kutija kao i prošli, zove se Twister. Košta 290 dinara i ajde se testiramo. Kao što mogli da vidite, ovaj vatromet nisam mogao da upalim 20 minuta, fitilj nešto nije bilo u redu, ne znam šta je. A i po meni ovaj vatromet, znači, za te pare uopšte ne vredi. Znači, moje mišljenje je nemoj da kupujete to uopšte, znači nema stvarno ništa posebno. I to je bilo to. Ćao!